opšte udruženje preduzetnika našeg grada, gospodine Mihajloviću, na svoj način, kroz promociju privrednih aktivnosti, daje veliki značaj privredi, koja, kao što znamo, nije na onim osnovama kao što je to nekada bilo, ali ima boljitka, ima napretka, a upravo, kažem, vaše udruženje, na svoj način, kroz promociju nekih vrednosti, pirotskih vrednosti, daje značajan doprinos. Jedna od akcija, koja je takođe u tom smislu, jeste i proglašenje onih koji su bili na neki način u godini koja ste za nama najupečatljiviji i najbolji. Već koliko sutra u svečanoj sali Skupštine opštine biće dodeljena i priznanja privrednicima, preduzetnicima, pa evo da čujemo šta nas to očekuje sutra. Pa evo, kao što ste rekli, sažeto, jasno i glasno, ja ne treba da se ponavljam za salama, ali mogu da kažem da petu godinu za redom Opšte udruženje preduzetnika na odluku Skupštine ovog udruženja je još pre pet godina donelo odluku da se svake godine dodeljuje najboljim privrednicima i preduzetnicima jedna izuzetno visoka nagrada, priznanje visoko za razvoj privrede i preduzetništva. Te mi i upravni odbor ovo radimo veoma revnosno sa željom da sagledamo prave vrednosti u privredi i preduzetništvu i da iste ljude afirmišemo što više sa ciljem da mlada generacija koja ovo može da vidi, da čuje ovim ljudima i ima perspektivu pre svega i budućnost, jer ovi ljudi ne samo da rade svoj biznis, oni rade i biznis da bi zaposlili mlade ljude. To je osnova celokupnog ovog delovanja. To je što mogu da kažem za ovu manifestaciju. Ona će sutra biti organizovana po peti put u 19:30 uz direktni televizijski prenos, gde će poznate ličnosti u gradu biti prisutne, bit će laureati prisutni, gde će se podeliti pet priznanja za najbolje privrednike i pet priznanja za najbolje preduzetnike. Tu će biti dodeljeno nekoliko nagrada za poteze godine, za novinara godine koji svojim radom afirmiše privredu, preduzetništvo i tako dalje, a cilj nam je pre svega da sve to afirmišemo u ovom radu u očima pre svega i iz očiju privrednika, a nema boljeg priznanja za bilo kog preduzetnika i privrednika to što mu kolege dodele priznanje. Da li možemo očekivati visoke goste iz privrednih komora? Pa evo, mi smo pozvali iz Privredne komore Srbije, iz Privredne komore iz Niša, nama su obećali iz Privredne komore Srbije da će doći. Treba bi da dođe i direktor Privredne komore Srbije zadužen za Privrednu komoru Niš, odnosno za Privrednu komoru Pirotskog, Niškog i Prokupaškog odeljenja i tako dalje. Biće tu i predstavnici Slobodne zone, biće tu i predstavnici Skupštine grada. Nadamo se da će biti i gradonačelnik koji će, nadam se, i govoriti na ovom skupu i reći nekoliko reči o privredi i preduzetništvu.